onako mir u duši, u smislu da nas ima. Briga mi je bila da se nekako broj ljudi ovde osipa ili da je možda više promenljiv. Neki su ljudi isti, iste likovi, ali imamo i nove. Svaki put se, da kažem, obradujem kad vidim porodice ili osobe koje su ovde bile pre više godina i održavaju svoje apstinencije, održavaju svoje, da kažem, funkcionalno bitisanje i meni je to nekako najbolja, da kažem, najbolji melem ili najbolja zaštita na ranu koja se nekako otvorila onog momenta kada je zatvorena pala. Već prethodni četvrtak da sam pričala šta to meni znači i kao profesionalcu i kao osobi, pitanje i rastanka jeste uvek teško i verovatno i to treba proživeti i nekako u ovoj profesionalnom delu prihvatiti tu vrstu premeštanja, ali ću svakako biti uz vas, uz vaše porodice i pružiti onoliko mog znanja i moje stručnosti koliko budem u mogućnosti i koliko bude vama treba. Nažalost, naredne 2 nedelje neću biti sa vama, idem na zasluženi odmor, ali ja se i nadam da u te 2 nedelje će doći do nekog razrešenja ove situacije i da ćemo moći da obezbedimo uslove u kojima ćemo raditi dovoljno udobno i dovoljno komfortno nego što su sadašnji uslovi. A sadašnji uslovi su, da kažem, minimalistički. Tako da od mene veliki pozdrav i nadam se ljudi da ćemo istrajati u ovoj našoj zaštiti. Hvala vam svima.